Kad za nekog kažu da ima zlatne ruke, možete da zamislite šta ta osoba može da napravi. A kada se i nečija telje zove Goldene Nad, onda možete da zamislite kakve su te, pretpostavljate šivenje u pitanju, kakve su sve divne balske haljine, venčanice i sve ostalo. I ko to ima zlatne ruke nego Radmila Zarić, moja gošća. Dobar dan, dobrodošli. Čuvena Rada, kažem. Jeste, bolje vas našla, Vesna. Pa jer to, Rado, vaše zlatne ruke, evo gledaoci imaju priliku da pogledaju ove divne haljine, jer ovo vi kreirate, šijete. Pa eto, zadnjih 22 godine, a inače 17 godina imam svoju firmu pod imenom Goldene Nad. Zlatan štep na našem i da, dosta toga do sad sam uradila i nastavljam dalje. Dobro, vi znači i kreirate i sašijete sami sa svojim timom, evo, ugledamo uglavnom sama. Sama, smislite. I dođe vam sada dama neka ili mlada, buduća, šta sve treba da se uklopi kod jedne haljine? Pa od samog početka do kraja sve mora se uklopi jer je to jedan predivan dan, da kažemo. Svaka mlada želi da izgleda tog dana prelepa, da bude prelepa i da na njoj to sve bude kako treba. Tako da kažemo, ako hoće neko po meri da radi, onda vidimo koji će to model da bude, pa onda idemo zajedno u kupovinu materijala, odabiramo zajedno materijal, onda uzmemo mere i polako počinje projekat. Ima tu nekoliko proba i na kraju je to to. Da, jer buduće mlade dođu kod vas i kažete, Rado, ja želim da mi ovde bude ovako, pa ovde ovako, baš i ona ima neke želje. Tako je, da. I vi sve im ispunite? Sve, da. Uglavnom, do sad sve. Da. Kažite mi, koliko je zanimljiv vaš posao i svi ovde govore i ovi što su uspešni u svom poslu, kaže, rade posao koji vole. Sad kako je bilo kod vas? Ja radim još uvijek svoj posao koji volim. Znači vi ste, kad ste se odlučili da to bude? Pa ja mislim da sam se odlučila sa 3 godine. Prvi put sam uzela makaze kad sam imala 3 godine. Ja mislim da je to kao dete, već sam držala makaze u rukama, da kažem. Ali što se tiče ovog mog posla i sve, negde od svoje 15. godine. Jednostavno sam odlučila da krenem u tu školu i da završim modni krojač za žensku modu i to. Divno. A znate, nisam vam rado rekla kad smo se upoznavale ni ništa, meni je želja da kad prođe da kažem, ovaj posao i negde kad budem imala više vremena, da šijem. Jer mi verujete, zamišljam da to često kod kuće znam nešto, ali nije to, baš da se tome posvetim. Zamišljam da šivenje opušta, odmara, je li to tačno? Onda dosta je kreativan posao, je li tako? Vi sad smišljate na licu mesta šta će biti. Tačno. Pa jeste, zavisi, ako neko ima želju i volju to da radi, lako će se uklopiti u sve to i lako će naučiti, da kažem. Nije to ništa strašno sad da se nauči, samo je potrebna želja i volja. Da kažem, ja sam kao dete dobijala lutke za Novu godinu, evo sad će božićni praznici i Nova godina i sve. Dobijala sam uvek lutke za Novu godinu, za Božić i uvek sam skidala tu garderobu, nije mi se dopadala na tim lutkama, sama sam pravila garderobu za te lutke. Eto. Neke devojčice šišaju kosu, a ja sam ih oblačila drugačije, po nekom mom izboru i ukusu i šila sam sa iglom onako ručno. Da, divno. A u vašem, pretpostavljam da je sada velika gužva i sezona je balova i naravno venčanja su uvek aktuelna. Kako postižete, imate li svoj tim? Pa uglavnom, ranijih godina sam imala uvek radnicu koja mi je pomagala, međutim, kad je došla korona i sve se to nekako drugačije odigralo, ali sad sam sama, ali eto, kad ima posla ja ostajem do 3 sata po ponoći i meni to nije problem da spavam 2-3 sata, pa sam ponovo opet u ateljeu i svi onako mušterije nekad dođu i u ponoć da uzmu svoju haljinu.
proslave onako pre venčanja malo i onda dođu da uzmu haljinu. Uopšte, mislim, nemam radno vreme što se tiče mog posla. Pa zato vas svi vole, ceo grad vas voli, čuvena Rada, kako... Da, zato što treba biti, znači... Fleksibilan u svakom momentu. Fleksibilan, pa i u ovom poslu. Da kažemo adresu, slobodno da dođu do vas ako ih zanima bilo kakva haljina, svečana, za svečane prilike, da kažem. Gde vam se nalazi atelje? Ranijih godina sam bila na drugom mestu, sad sam već zadnje 3 godine u prvom bicirku, Sonnenfeldgasse broj 13, top 7. Jednostavno pozovu, naprave termin i svi su dobrodošli. I za vaše gledaoce ovog puta, evo javno, sad će balovi, dajem minus 25% na sve balske haljine. Kakva ste vi, Rado. E pa hvala, evo ja u njihovo ime. A uskoro će nam biti, ako smem da kažem, naš svetosavski Sava bal i njih ću da untašticam što se tiče, da kažemo, šnajderke na tom balu. O, divno. Ovo sve lepe vesti. Hvala, Rado. Pre nego što završimo razgovor, još jedan podatak. Znam o vama zanimljiv. Osim ovog vašeg posla, vi ste nekako i u politici aktivni. Je li tako? Pa od skoro, da. Vičavskama Vin. Tu sam u socijaldemokratska stranka, tako da sam u tom delu, u toj kompletnoj... Zašto ste se priključili? Baš me zanima koja je vaša funkcija tamo, pa da evo možda, pošto i naših privrednika ovde... Pa, eto, čisto ono, godinama sam tu i u Vičavskami, da kažem, sam 17 godina i tako, iz prostog razloga da se podrži socijaldemokratska stranka, jer je jedna od... Najboljih, da kažemo, zaprivrednih. Tako je. Važi, Rado. Ja, ako nešto sam propustila, slobodno mi kažete. Znači, evo, ponavljam gledaocima, još jednom ću vašu adresu objaviti i ove predivne haljine koje imaju priliku da vide to, možete da napravite. Kako ste rekli, sve što mi pokažu ili objasne šta hoće, ja ispunim. Odlično. Onda ja imam jednu ideju za haljinu za svetosavski bal. Može? Može, nema problema. I dolazim. I naše gledateljke imaju minus 25% za ove sada svetosavski ili za sve balove? Uopšte za sve balove. Dok traje sezona. Tako je, da. Pa malo li je. Hvala, Radmila. Mnogo zaista, mnogo ste nam lepe stvari pokazali i ovo zaista što pravite divno. Čestitam vam. Hvala vama što ste me pozvali.